Ženske, dokle se stigle? Ovo je Nastićima kuhinja, kuća i okućnica. U kamp kućici spavaju, u prelepoj Drini se kupaju, u reci love ribu, a pod topolom je pripremaju. Ko sprema kući, njemu nije problem ni ovde da spremi. I ništa ovde nije problem, ni to što nema struje, televizora, kupatila. Nemaš ko kući samo da ribaš, da čistiš. Ovo milina ovde. To sve što padne, nek padne. Trebalo je da padne. Tako da nauči se, Miro. A oni su naučili na ovakav život, jer skoro pola veka kampuju na Drini. Ovde spavamo. Ovde imamo kuhinju, imamo šporet koji nikada nismo uključili. Ovde imamo isto ležaj. Ovde može dvoje da spava, tamo više. I kupatilo je na otvorenom. Tu su rezervoari za vodu koji se greju na suncu. Za jutarnju i večernju higijenu čista voda i to pijaća baš voda. Njihova plaža je cela obala Drine u Crnoj Bari, nedaleko od Bogatića. Dvorište je ogroman plato gde su stali objekti za kampovanje, a reka, izvor uživanja i mesto gde se snabdevaju hranom. Svejedno, ja ću uzeti ovaj i uzet ću blinker. Pa, nadam se da će. Šta pecamo danas, Mirika? Pa danas ćemo probati malo štuku i belu ribu. Tu smo više od 50 godina. Dolazimo stalno na Drinu. Nema mesta od ušća pa do Zvornika, a i gore dalje smo idemo, ali ne tako često, gde nismo bili. Ove godine pridružio se i brat iz daleke Australije. Radije ostanem ovde nego da idem na more. Iako je voda svuda oko njih, nije baš tako lako do nje doći, ali Nastići i za to imaju rešenje. Akumuliramo iz Drine vodu koju upotrebljavamo posle za tehničku vodu. Bosa tu pere sudove i veš. Ovde peremo svo suđe, šolje za kafu i ostalo. Televizor ne gledaju, novine ne čitaju, samo prate vremensku prognozu i slušaju muziku. Pustimo i slušamo sve vesti što nas interesuje. Čenje Rakijevik iz Dvorova. Radio Brško, Bjeljina. Cepaj! Kada se mrak spusti nad Drinom i kamp kućicom tik uz šumu, zasviraju i zapevaju. Tako završavaju još jedan dan proveden u prirodi od koje ništa nisu uzeli, a koja im je toliko toga dala. Društvo moje pesmu peva, otliću sa riblja čorba speva. Čuje se i pesma stara, kao da prati sto gitara. Vesele nas nebo prati, pita kad će društvo opet da se vrati. Dakle, okay. Svirajte, svirajte još, svirajte. Svirajte vi još, svirajte. Ne, ovu pesmu, isto ono malo presvirajte.